Neki ljudi bez istine ne mogu da nastave svoje živote. Ja mislim da je to ispravno i zato smo mi ovde. Meni je važno da znam da li je to moje dete. I da ga lepo čuvam, da ga vaspitam, da ga hranim, da ga... Kao svaki otac ko voli svoje dete. Hoću samo da znam istinu. Ovog čoveka već dugo muči jedna sumnja. Njegova žena Valentina nekoliko godina čuvala je tajnu da je jedan mladić pokušao da je obljubi. Taj čovek je došao kod mene i rekao mi je da je moja supruga Valentina, kad je bio tamo kod njih u Borči, rekla mu je da nosi njegovo dete. I sad me tu mi nije jasno. Kako može da bude to tako? Da li je on to rekao namerno, koliko da se ja rastvorim sa njom, ili je istina rekao, nemam pojma. I radi toga ja hoću da znam čije je to dete. Kad sam ja čuo tu priču, ja sam joj rekao, Valentina, reci mi o čemu se radi, reci mi istinu, ja ću da ti oprostim. Reci mi istinu. Ako je njegovo dete, ja sa tim ne mogu da živim. Ne. Znači, nemam poverenje u nju kako sam čuo to. Ali, ako bude moje dete, znači nije problem. Živjet ćemo isto zajedno kao što smo živjeli do sad. Ako bude slučajno njegovo dete, ona sa mnom da živi ne može. Ja sam 20 godina stariji od nje. Znači, ja sam je prihvatio sa 4 dece njenih. Ja da nisam je volio, ja ne bi je prihvatio. Ali... Ovo što se desilo ovako, da li je to istina sad ili nije, nemam pojma. To će kraj da kaže. Emisija DNK. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Nataša. Ja sam Džema. Nataša. Otkud to da dođemo ovde u bolnicu? Zato što je ovaj mali naš, evo, juče se razboleo, ne znam od čega, verovatno ima epinapade, ovaj treba danas da ga odveze za Beograd, tako da smo ujutro došli tu i ostali tako ovde, da vidimo o čemu se radi i čekali smo vas. Mi smo se bili dogovorili da dođemo kod vas kući. Jeste, ali evo vidiš, radi tog maloga smo došli ovde da ne bi da ne bi oni odveli dete bez nas u Beogradu. Oni su rekli da će da ga odvede u kod... Pa je s njim sve u redu? Pa nije. Ne znam, vidjet ćemo sad, treba da ga odnesu tamo na to snimanje rezonansa. Magnetna rezonansa. Magnetna rezonansa. I sad radi toga smo se tu našli, da ne bi se vratili sad kući i opet ovamo. A hoće nama dozvoliti da uđemo u bolnicu? Da, ja sam dobio odobrenje od gospodina direktora i oni nam dali odobrenje da možete gore, da uzmete blic od njega. Evo, to je to odobrenje. A kako ste uspjeli to da dobijete? Tako što sam ja bivši donator bolnice, bio prejedno 7-8 godina. Stvarno? Pa svakom čast, a kako ste to donirali? Pa donirao sam neke ortopedska kolica, pidžame i tako. Pa ovaj vaš suprug je neki humanitarni radnik. Jeste. Je li dobar ovako inače? Ma dobar je on sve. Pa što je on da nas zvao? Pa zvao zato što je tako ispala ta priča. Kako ispala? Ja želim on što je vas zvao, samo malo sam se iznemiravala što je mali boli, sam ništa više. Mene boli to zato što on to dete ne može da poštuje i ne može da se opusti sa to dete, ja sam njega osjetila, sam toliko osjetljiva da ja više plaćam nego svega. Ja sve misli da to nije njegovo. Pa njegovo čije je? E sad, ja znam da je od mog čoveka normalno potkušati i imati odnose, napraviti dete treba dosta. Ja sam inače majka od 8 dece. I treba dugo vremena da napraviš dete sa nekim. Ali pošto on je čuo tu priču, pošto... A koju priču? Čekajte, ništa ne razumem. Izvinite, sad sam vas prekinula. Vas da pitam. Ja sad ne mogu ovo da povežem. Zašto, zbog čega, šta vi sumnjate i zašto ste vi nazvali? Evo ovako. Ja sam bio kod sestre u Kosovsku kamenicu. Dobro. Bio sam goste, pošto nisam išao 3-4 godine. Išao sam kod sestre i bio sam tamo jedno 50 dana. 50 dana bilo, da. I kad sam se ja vratio, ona je bila sa svojim ocem kod prijatelja tamo u Kostolac i desilo se to posle neizvesno vreme. Koje to se desilo? Evo sad ću da vam objasnim. Da, dobro, dobro. Posle jedno godinu dana ja sedim kući, došao taj njen od brata šurak i kaže, kao traži mog šuraka. I on meni priča, Džemail, znaš šta, kaže, ja moram da ti kažem nešto. Bolje od mene da čuješ, nego, kaže, od drugog. Ja sad ne znam o čemu se radi. On mi kaže, znaš šta, tvoja žena je bila kod mene, dok si ti bio, kaže, tamo, bila je kod mene, sama. Ja sam, kaže, spavao s njome nedelju dana. Posle, kaže, bila je još nedelju dana, ali, kaže, tako da sam ja s njome u kontaktu. Ja sad ne mogu da verujem. Ja zovem nju i ona meni kaže, nije to tačno, tako. Kaže da je ona bila sa njenim ocem kod njega da vidi brata, pošto njen brat je bio zajedno stanovao tamo u Kostolcu. I on, kaže, napio se, ušao mi u sobu, kaže, i teo da me siluje. Neći potkušao, uspe da me udari, nema šta, normalno treba se priča. Ja sam, kad je on došao, sam imao, za to može da mi veruje, zato što sam imao modicu. A pre toga, pre 15 godine, oni su mene htjeli da prose da ja budem tu. Majka me nije htjela dati, tata da, ali majka ne. Ja sam napustila Srbiju zbog toga, išla sam za Crnu Goru. Znači nisam htjela da čujem zbog toga. On se mene nikad i nije sviđao. Džaka mu taj mladost, taj. To je jedan šuntav. Sjeli smo i više meni se dremalo, držim dete, znači dojim. I kad meni otac kaže, pa ide mala, kaže, kod dete, tamo postavi dete, kaže, legne malo, pa ćemo da idemo kući. I ja otišli, pustim im dvoje popiju. I da li je bilo pola, pet, ali 4 nešto. Počeo da svane. I ja sam dremala tako u fotelji i pustim dete tako pored deca od mog brata. Zaspio. I on ušao unutra i krenuo na mene da me poljubi. I ja sam ga gurnula i samo sam mu rekla kako mu nije sramota. I sad kako mu nije sramota da to, on potkuša mene da kvari brak, ali ne može da uspe. I ide na sve samo da zna istinu on. Inače što drugi priče posle mene uopšte ne zanima. I potkuša da me poljubi, ja sam mu rekla kako ti nije sramota da ti mene poljubiš, da hoćeš nešto sa mnom da imaš, a imaš toliko unučadi da to misliš. Priča je bila konfuzna i nije bilo prijatno da se vodi jedan takav razgovor u krugu bolnice. Voditeljka je imala predlog. Predložila bih da sad prekinemo na trenutak ovde priču i da odemo kod malog da mu uzmemo bris, jer on ipak možda ode i za Beograd i vidim da je tu jako ozbiljna situacija, pa da mi to obavimo, ono zbog čega smo došli, pa da priču nastavimo kasnije. Može? Nema problema. Ajde, hoćete vi da idete samo sa mnom? Vi da nas čekate ili ćete i vi s nama? Ne, ona mora biti. Ajde. Vi me vodite, znate gde je to. Imali su odobrenje da od deteta uzmu bris, tako da su se i uputili ka dečijem odelenju. Nešto se neobično dešavalo. Strpljivo su čekali da im se neko obrati. Aha, ali djete otišlo za Beograd. Kada je otišlo? Malo prije. Pa onda ona mi nije rekla još je tražila sprej od mene za jezik. Samo trenutno pozdaj način. A rekao mi je možda će, kaže, da budu u redu, će izađe na 3 dana kući. Nikea, ne bi nametri tih nogova. Ti su dobro. Rekao mi, postoji mogućnost da sad mu uradimo još jedan ultrazvuk, glave, pa da izađe kući dok mu treba žlapne pežicu. I uzelo mi broj telefona. On ne može bez vas da ide. I trebate stvari da mu se ne... Dobre, sad. Kude je vas ulovio? A nisu me ni zvali. Dobro je sad. Tako ćeš uvijer. To sigurno možda kad smo bili dole prvi smo vidjeli ti su šta hitno. I on je nosio se ona malo kontakt. I kad smo išli u parkići. I od to vreme smo stojili, tu nije bilo nijedna kola. Bila sam gore, donela sam u Pampers kad ste stigali. I krem. I tu mi je rekao, kaže, uradimo ovdje, doručkujemo, uradimo trezvuk, kaže, pa će da krem. Ne, je rekao mi oko 11, pola 12, da će da nazove, da mi kaže, ali vi ste Beograd, da možete ju dobro beskušiti, ali... Nisu znali gde je dete. Ono što je bilo važno je da su sva odobrenja za uzimanje brisa imali. Ali najvažnije od svega je bilo zdravlje deteta. Da ću vam rekli da će on možda i danas vidjeti. Da, rekli smo. Da. Ali nismo znali kako. Dete su zbog zdravstvenog stanja hitno prebacili u Tiršovu u Beograd. Nisu imali vremena ni da veste roditelje. Valentina je bila očajna i isto tako ljuta na supruga koji je sumnjao da je dete njegovo. A što se je plaća Valentina? Zato što nije znao. Tebe ne zanima njegovo zdravlje, tebe zanima ovo čerkusko da mi je tvoje djece toliko bezobrazno. Nakon nekoliko sati, ekipa DNK je nastavila snimanje. Sad smo došli i seli u ovaj lepi park, da na miru i u tišini pričamo dalje priču. Malog su odveli u Tiršovu jer tako je moralo da bude. To će da bude sve u redu. A sad, da vidim, nije mi bilo baš najjasnije. Ona je bila kod neke familije, da tako kažem, i nju je tu napao neki dalji rođak. Je li tako? Nije to rođak, to je prijatelj. Prijatelj. I ti, pošto tada nisi bio tu, sumnjaš da to dete je od tog čoveka. Ja sam rekao malo pre. On je došao meni lično, rekao, kući. Nemoj da ti drugi kaže. Da, rekao mi je, bolje kaže da ti ja kažem, nego da čuješ od drugog. Ja sam, kaže, došla je tvoja žena, kod mene, bila je nedelju dana, kao da je bila sa njime, pa opet drugi put još nedelju dana. I, kaže, kao da je bio kod njih, tamo kod njene mame i oca, i kao Kobajagi ona je rekla da je nosim njegovo dete. I kad mi je on to rekao, onda sam ja nju zvao, ona nije bila tu kod mame, je bila tamo u Beogradu, i ona mi tad ispriča da to nije tačno i da on je nju silovao. E sad, o čemu se radi? Da li on laže ili ona laže? To nemam pojma. Ja hoću da znam čije je to dete. Kad sam čuo tu priču, da on je rekao, Kobajagi, ona je njemu rekao da nosim njegovo dete, onda sam ja preduzeo mere i zvao sam vas da se utvrdi da vidimo to čije je to dete. A kad je vama on to rekao? To je rekao meni pre da se porodio. Jedno 2 meseca. Znači pre jedno pola godine? Pa ima to. Nema pola, ali ima jedno 5-6, pa toliko. Ima pola godine. I 2 godine što se to desilo, sad možda zamišljaš koliko sam ja nosila to dete. Nije 2 godine, dana. Ti si to Georgina? Pre godinu dana je to bilo. Posle ona nije tela... Pre godinu dana, ja sam sa tvojom sestrom pričala. Posle ona nije tela to da mi kaže, krila je od mene. Dobro. Već kad se to desilo, što ona nije otišla odmah u policiju da to prijavi. Pa zašto? Zašto me tvoj tast nije dao, nego me izudarao, znaš ga kakav je kad je pijan. Zašto je krila? Ja sam samo izašla iz te sobe, uzela sam moje dete, izašla sam u dvorište, počela sam da ga lamim i da plaćam. koji sada. I komšije da me ne vedu, ja sam poslala čerku brata da zove ocu tu sobu gde su oni bili. On izašao i otišao na tu sobu i da mi je otac bio. Počeo bio da drema mater i kako bio pijan. I momentalno izašao moj otac Bosna, čarape za mnom, vuče me za kosu. I ja rekao, ti si mene ovdje doveo kod tvoji prijatelji da me napadaju i da je to tvoj lični dogovor. Ja se tako napiče dogovorio i sa njime da me udaju. I on je dok je bio u zatvoru, opet mene potkušao da prodaje za pare. Ja ona čisto kažem, neka vidi ko god hoće, meni je pričao moja porodica. Pričao moj brat i moja deca. Ja sam iskrena u duši. Ja jesam, imam 5 minuta, ali iskrena sam u duši. Nisam ga prevarila kad sam trebala, dok je bio po zatvorima, dok je... Čula sam dosta njegove priče, ne bih htjela u tome da pričam gdje god si krenula sad da ideš. Da. Znači, čula sam tu priču, živjeli smo, jeli smo, pili smo, znači sve okej bio. Aha, ti misliš da je otac po dogovoru tebe doveo kod tih prijatelja? Ne po dogovoru, nego ja sam mislila da je dogovor njegov, pošto je tako. Jer on je bio, samo trenutak, on je kao ono što kaže, on je bio pijan, nije čovjek vidio ništa. Da. Ja kad sam ga pitao o čemu se radi, da to stvarno što kaže tvoja čerka, on kaže ja nemam pojma. On je bio u drugoj sobi. On kaže da ja nemam pojma u vezi toga. Znači, onda ima pojma, on bi rekao. Da. Znači čovjek nema pojma. Da, čekaj se, Valentina, čije je to dete? To dete, ja znam da je moj supruga, dete Džemaila. Ne može da imaš ti dete sa nekim kad neko potkuša s tobom da spava. Pričam najiskrenije duše. Jer da je tako, sad skoro smo se posvađali, isterao me. I policiji sam rekla, isterao me. Da. I nisam otišla, samo da mu to dokažem. Samo mu kažem da lepo... A što te isterao? Zbog toga? Isterao me, eto, zbog toga, tako se kačimo, ne može da me vidi. I tako tu je bili batine, tu je bila svađa, ali ja nisam htjela da idem. I vodio me kod moje majke i kaže moje majke, ja sam je tu, ona za mene više nije. I ja mu lepo kažem, šta je, ali tebi prečem, rekao, mojih, a ti slušaš njih, da li mene? Šta imaš sa mnom? Neću da gostim, jer ja znam zašto neću da gostim. Ali nemoj to nasilje, molim vas, bez tog nasilja. Jer ja imam 4 dece prvog braka, ja sam sve dala za njega, dok nisam imala decu. Da mu ne smeta, jer mene prihvatio su 4 dece. Da. Da mu ne smeta, nisam htjela da smeta njemu moja dece, da sam sama sa njime, da se provodim sa njime. Ja se dalje ne želim od njega, to je moja sposobnost, da li ja mogu da ga tripim, da li ne. Da li mi se bijemo, da li se mi posvađamo, ali ja znam da to dete je njegovo. Najsigurno u milom postu. Ali bit ću upravo kad bude uzeli rezultati. E onda, tu će da on, znaš šta, ja znam da će on ponovo svoje povjerenje što je imao pre 10 godina na mene, da će da istekne, ali posle ja na njega neću. Posle on neće smeti da pogleda svoju djecu. I ovi dvoje što mu čekam. Ja samo mi je jedna velika bruka. Ja svi znaju, i moj, svako mi je rekao da ga ostavim i da se vratim ili da se udam negdje drugo. To su ti rekli da se razvedeš od njega? Ba zato što je stariji od mene, on kao ima tu blizu njegova bivša žena što živi. Inače ja se družim sa njome, popijemo kafu, nemam nikakav interes sa ženom da jednom drugom pomognemo kad imamo. Meni ona ne smeta, ona mu je bila prva. Ali ja sam čula, pored sad ove priče, došao je čovek, tebi rekao, tvoja žena došla kod mene, rekla mi da nosi moje dete, ti nju pitaš, ona kaže on je pokušao da me siluje, tu odnosa nije ni bilo. Koliko sam ja shvatila, on je samo pokušao. Pokušao, ali glupo mi sad ja da pričam, neka priča Džema. Bilo je odnos. Sad je bilo? Bilo je. Mislim, nije ništa uradio na mene da ja mogu da zatrudim. Da. Nije mene potkušao, znači, kako da ti to objavim. Dobro, ajde, da sad. Ono što priča, kada je bilo. Ali čekaj sad, ja znam, čula sam da sad postoji neka žena druga tvoja. Ta žena moja druga, ona stanuje tu pored mene, gde stanuje mene. Je li to prva žena ili sadašnja ili koja? Prva žena, ali sadašnja je ona. Sad pričamo o 2 žene, paralelno, 2 paralelne porodice i 2 paralelna života. Šta je to? Kako to? Mislim, ja sam to sretala i u krugu nekih mojih prijatelja, ali... Ja imam 2 dece sa tom ženom. Dobro. Jedna mi je čerka od 12 godina koja je teško bolesna. Ona ne vidi, ne priča, ne hoda, ima epinapad, centralno paralizovana. Sina imamo 9 godina koji ide u školu normalno. Tako da ta žena mi je bila prva na odnosu nje. I posle smo se ja i ona upoznali, tako da sam je ja oženio. Sad imam troje čerkice i sina s njom. Ali, u Kostolac, ona živi na jedan ulaz, drugi, a mi smo živjeli na drugi ulaz. Tako da je to blizu bilo. Oni kad je ona prva žena čula da sam se ja oženio s njome, onda kad ona nije htjela da pravi problem, znači pričala mi je, to me ne zanima, kaže šta ćeš da uradiš, ali kaže, evo i sad, dom danas, oni se slažu, piju kafu zajedno. Pa dobro, ali ti lepo priča izjasnio, šta tebe briga s kim imam pijem kafu? Samo od drugarice nemaš ništa, mene je ona drugarica. Da. Hoću da ti kažem da lepo pričaj da sa njome nemaš ništa. Da, sa njome ja nemam ništa. Da sa mnom živiš, znači nema nikakav odnos, ne ide da samo oko nje. Dete dolazi njeno. Samo o deci. Da, o deci, ali idem ja normalno da vidim decu, da ovo, to idem. Dolazite njegov mali kod mene. Znači, družu se... Znači, to mu je bivša žena, nije mu da živi s dve... Ja sam shvatila da su tu obe žene... Ne. Ja se sećam kada smo razgovarali telefonom, da nije bilo da je to bivša žena, nego da su to žena i dalje s njom sve super, da je to žena, isto se viđate s tom ženom, sve super, ti, tvoja žena. Viđamo se tu, ali nemam nikakve odnose s njom. A emotivno odavde iz srca? Ne. Je li to istina što kaže sad? Pa ja bi ti rekao da jeste. Ali sa smeškom? Ne bih žela o tome da pričam, ali zanima me sad. Ne znam, ja ne vidim ga da ide, on kad je kod mene, ja sam strašno ljubavna, pravo ti kažem. Ona mene pušta to. Ja njega pratim i uvijek kad ide, jedino neki put ako se toga nalazi, ne znam. Kad ja nisam kući, ali inače kad sam ja kući, on dolazi kući, kod mene jede, samo spava, znači zajedno ustajemo, zajedno popijemo kafu. Da. Ako imam viška, uvijek dajem i njoj, nemam nikakvih problemi. Par puta je bila kod mene, brat mi je bio tu, nema šta da pravim problem, ja se družim sa njome, kod drugaricom. Da. Ja nju ne vidim ništa da ima sa njima i nisam ljubomorna na njima. Da. Osjetila bi ti to kao žena. Osim jedan put, dva put išao da vidi dete i onda k mene pozvao, išli smo zajedno, smo sali na 5 minuta, tako da kad vidi dete, znači drugo ne. Dobro, ja sam malo drugačije shvatila kad smo mi razgovarali telefonom. Gospođa Nataša, mi smo mnogo dobri, mi ja i on. Mi i kad nema neko, ajde da pređem na drugu stvar, i kad nema neko od komšije, mi to pomože. Ma ne pričam ja o tome kakvi ste vi ljudi, bre. Nema to bre, manušnjače, da ne odeva tačnom filmaći nam dovame dole. Šta li je sad rekla prevod? Pa kaže, nemoj da pričaš u vezi toga, kaže što mi pomožemo ljudi, znaš, nego daj da pređem na ovo. Jesi to rekla sigurno? Smeje se. Ja znam sa somangi i tako par nekih reči i ovo iz pesama da prevedem i to je to. Ne znam da pričam, to mi gre od... Da ti kažem realno, ja ne želim da imam više problema, imam mojih dosta. Gledam da rešim ovo što se tiče deteta i njega, zbog tog brisa, inače me drugo ništa ne zanima u životu. I ne bih žela da ja sad dajem neku priču u javnosti njegovog života što se tiče, to moje nije. I da pravim sebi pusti više problema, jer su moji iznemirani zbog toga. Pa to je pametna odluka. Da ti kažem, meni nije interesantno to u životu, meni je bitno da on meni ponovo stekne svoje poverenje u mene. Ja jesam kriva što mu nisam rekao odmah, ali ja nisam smjela, on sa tim čovekom je non stop šetao sa mog brata, pošto mi je brat tamo imao neki problem u Beogradu, pa pobegao bio kod njih. I tako da moja majka mene lepo savjetovala da mu ja ne kažem i zato to ja ispaštam. Ali krivo mi je što je ispalo tako. A sad mi je još milo, počela sam u svemu muku da se smijem pored deteta što je bolesno. Kad sam čula da dolazite, samo mi je bilo iznemirano da ga iznemiramo u bolnicu. Volim da gledam, volim da znam što je njegovo, da on može još bolje da ga prihvati, da zna što je njegovo i da okrene pažnju malo bolje na njegovo. Gospođo Nataša, kako se rodilo to dete? Kako? Ja ga još nisam poljubio. Mislim ga još uzeo u naručju. Pa što? Zato što mi psihički... Ja uvijek računam sad da to je, kako sam čuo tu priču, da nije to moje dete. I zato ne dozvoljavam mi, recimo, karakter. On plače kući, a ja ga ne uzmem. A ja i on smo samo kući. Pa nemojte to da radite. Slušaj, nešto me... Grize me savjet, jer da nisam čuo to, da mi je on to rekao. Ma dobro, on plače beba. A čuvam ga, pazi, kupujem mu, pravim našom. Ma dobro, pa ja bi uzela da plače čije god dete tu, a ja sama s njim. Ne da mi... Seća se na to, udari ga neka nervoza, imam ja osjećaj prema sebi. Uzeo sam ga ja jedno, dva, tri puta, ali... Uđe mi u glavu ono što sam čuo i... Ma dobro, pa sad vidjet ćemo čije dete, ali dete kad plače mora da se uzme i da se nuna, dok ne prestane da plače. Ovo zbog čega smo došli da sad ja to obavim. Ne može da se dete ostavi da plače, onda mu se luči kortizol, to je hormon stresa. I onda će dete da bude svašta, ne daj Bože, daleko bilo. Ne sme da se ostavlja dete da plače. U svakom slučaju, zadatak ekipe DNK je da utvrdi očinstvo i to je bilo najvažnije. Uz diskreciju, bris je uzet od deteta po izlasku iz bolnice. Ubrzo su se uzorci našli u Centru za genetiku i proces se nastavio. Rezultati su uvek bili precizni kada je bukalni bris u pitanju. Međutim, kao što mogu da utvrde očinstvo, tako mogu i da ga ospore. Voditeljka se uputila ka drugoj ženi sa kojom je Džemail nekada živeo, ili možda još uvek živi. Imala je utisak da su neke stvari ostale nejasne. Gde sam došla, kud sam pošla, to ne znam. Ćao, Kerić, ab. Dobro, nije sad pitbull, ali otkud znam. Znaš, možda čuva kuću. Ima ih dosta tamo. Evo vidiš, ja sam rekla nije pitbull, kad gleda, malo je fucnut. Snimala sam ja jednom jedan film i scenografi napravili sve ovako da budu. Dobro, šta sad radim? Gde živi ona? Da, to želi. Da, on je rekao sad vaš, sad on kaže vaš muž. Da, dobro. Bilo, da. Pa vam to bivši muž ili šta je? Da. Jeste. A sad, u kakvim ste sad odnosima? Pa dobro. Dobro se slažete? Da. A jel se viđate i to sve? Da. A kakvi ste sa njegovom ovom sadašnjom ženom? Pa, na distanci, dobro. Na distanci? Da, dobro. Ona kaže da se družite sve lepo. Pa, družimo se na distanci, kažem te, evo, deca njegova sve kod mene. Majka nije tu i Džema nije tu. Da, pa ne, ja sam se vidjela s njima. Da, aha. I on kaže da ste se dogovorili da mi dođemo. Da. Šta kažu oni, vaš muž, Džema, vaš muž? Kad on ima drugu ženu? Pa, dobro, nisam znao da je moj muž, ja nisam udata, ja još podržavam moga muža. Koga? Pa, Džema. Ali on vaš muž je od Valentine? Da, od Valentine. Drži on dvoje žene. Drži dve žene? Da. Kako? Tako lepo. Kao arapski ovi šejk? Da, ovaj sultan, ova serija Sultan. Da. Pa on ko sultan? Da. Pa koja ste vi sultanija? A, ja sam prva, glavna, druga. A on ima prvi i drugu, hajde. Vi ste prva, glavna sultanija. A da, ova Valentina druga. I ali on postiže to sve, da ima dve žene i to? Kako stigne? Pa ali on stigne? Ili vi kako stignete? Ne, Džema kako stigne. A vi? On je glavni. On je glavni. Pa dobro, sultan je glavni, ali sultan nije tu. Ja sam gledala tu seriju. Ovoj zabode, podmetne joj nogu. Pa sultan dok ne kaže nešto, ne može sultana ništa da uradi. Pa jeste vi poslušna sultanija? Pa jesam. Sultana, što vi kažete. Pa jesam. A Valentina? Valentina živi u drugom stanu, kad dođe, sedimo, pijemo kapu i tako to. A šta radi u svoju kuću, šta ne, to mene ne zanima. A šta vi radite u vašu kuću s njim? Ja sedim u moju kuću sa mojom djecom. A on kad dođe? Evo, imam još jednu ćerkicu, veliku unuku, još jednu malu i tako. Ali ja pitam kad on dođe? Kad dođe sedimo, popričamo, pijemo kafu i sve to tako. Gleda svoju djecu i ide, to je to. Kad dobacuju ovde svašta publika? Ne, to mi je od Zelvesin. Taj mi je od Zelvesin. I od Zave? Da. I on pita jel radite noću svašta? Šta? Pita on jel noću svašta radite s njim? S Džemailom? Ne pitao ništa. Ma kako ne pita, sad dobacuje? A to, pusti. Zevzečice? Tako vole da se zezaju. Da. A čekajte da vas pitam, jeste vi ljubomorni na Valentinu? Nisam. A ona na vas? Jeste. Što? Ne znam. To svako ima svoje. Ja nisam. Da sam bila ljubomorna, ne bi se nje oženio možda. Zabranili biste mu? Pa normalno. Da. Znači to funkcioniše tako, jedan muž, dve žene. Malo su vam veće te patike. Pa tako, pa u dvorišti nisam išao u grad. Nemoj da mi snimaš noge. Nema veze, pa vidite moje pocepane sve. Zato što radim na terenu. Pogledajte. Što mi snimaš noge, sve ofucane. Pa te patike moje nisu iste da mi snima noge. Ma dobro, nema veze. Ma, dobro. Znači tako to funkcioniše u ovoj mehali, što se kaže. Ova priča predugo traje. Nadam se da ćemo je danas završiti. Dobar dan. Jeste stigli? Kako ste? Evo dobro, aj smestite se na ove panjiće. Ovdje je mirno, tiho. Evo možeš tu. Eto ti, Džemo, tu. Mislila sam da je okej da ovdje porazgovaram. Jer ja više ne znam gdje vi živite. Pa evo, momentalno sad smo tražimo neki stan, pošto smo bili u Kostolac i sad tražimo drugi, smestit ćemo se za par dana. Šta se dešava, Valentina? Šta je u tim kesama? No ništa, moja jaknica i voda. A, pa ja reku, bukljaš neke stvari. Sad dok smo se čuli, ova epizoda ko saga neka, čoveč. Nije, to je moja jaknica. Ajde ovde dođite, snimamo ovde, beba je ovde. Šta je s bebom? Pa ništa, beba je bila 2 nedelje u bolnicu. A šta se dešava? Gde vas dvoje? Jeste vas dvoje zajedno? Ja znam da si ti bio kod bivše žene, druge, kako je već? Momentalno je ona kod mame sad u Beogradu. Dobro. Sa decom, tako da sam ja našao neki stan i sad treba sutra da izađu ljudi iz tog stana, tako da ćemo mi da se uselimo posle. Vas dvoje zajedno? Da. A šta na to kaže druga žena? Nema veze ona sa tim. Ništa? Ovo vreme, od kad smo mi bili prvi put i razgovarali s vama, šta se između vas dvoje izdešava? Kakav je bio vaš odnos za ovo vreme? Pa nije bilo loše, mi smo od toga, ja u stvari sam morala da prećutim, ja znam imam neka pravila. Kakva pravila? Pa zato što ja znam idem na sigurno i znam da nisam tu grešku napravila, koju on sumlja. Hoću da ti kažem da... Koliko si ti sigurna u to? Pa da ti kažem, ja sam sigurna 1.000.000%. Ne 100%, ali 1.000.000%. I ja njega to verujem i znam kako bi meni značilo, kako je meni isto značilo. Kad sam saznala neke stvari, nije bitno. Šta si saznala, mene zanima? Pa kad sam saznala da ima decu, ali ja nisam znala da on ima decu. Kad sam saznala to, nije meni bilo sve jedno. Dok sam ja pretrpila, možda sam dobila neki bol. Ja njega verujem. Njemu veruješ? Da, verujem šta znači taj bol. I meni kad bi neko nešto tako pričao, ja bi se tako možda ponašala. Možda još gore. Nije njemu sve jedno. A šta ako su neki drugi rezultati u koverti? Pa ja sam sigurna da, kako ti kažem, da nisam pogrešila. Da je to njegovo dete. Ono što sam mi pričala prvi put kad smo bili ovde. Pa ja i dalje stojim iza te priče. Znači ja znam da je to njegovo dete. Da ja nisam pogrešila s drugim. Jer potkušaj i napraviti dete mnogo treba. Jer ja imam 8 njih. Nije mi prvo. Da. Niti drugo. Znači 8 dete to po redu. Sve su živi i zdravi. Kako je biti majka 8 dece? Pa mnogo je teško. Kad bi neko bio u moju kožu mnogo je teško, ali ja to sve... držim i čutim u sebi. Još uvek se držim malo. Dok ne mogu, kad ne mogu, ne mogu. Džemo, šta ti misliš, šta je u koverti? Ne znam. Ali intuicija šta ti govori? Pa po njenoj priči ja mislim da je pozitivno. Po njenoj priči. Jer joj veruješ? Pa ovako, da je, na primjer, ona pogrešila u tim stvarima, ne bi se ona pojavila, razumete, da dođe i da insistira, da vidi to, da se reši što pre. Ja i nisam htjela niko da zna. Tu joj verujem sad, ali kako da ti kažem jedno, 60-70%. Ipak taj crv sumnje i dalje radi. Pa ipak to, da. Šta će se desiti Ako u koverti nisu ti pozitivni rezultati? Ja sam rekao, ako su pozitivni, znači bit će sve okej. Šta podrazumevaš pod tim sve okej? Živjet ćemo dalje normalno, kao porodice. Biće i tad bolje malo da se živi. Ali ako su... Ne, onda... Ne bi mi, kako da vam kažem, ne bi mi bilo dobro da živim s njom, ako sam nepozitio. Ne bi se osjećao lagodno? Da. Valentina, da postoji neka varijanta i mogućnost da to nije njegovo dete i da su koverti negativni rezultati. Koji je tvoj dalji plan? Rekla sam mu, ako bude li da ne ispadne da je njegovo dete, neka me ubije, ja sam i zato sama došla. Ti ne moraš uopšte da brineš da će on tebe da ubije, jer ja mogu da ti kažem da to jeste njegov sin. Nastala je tišina. Niko nije mogao da progovori. Sada sam joj rekla da ja znam rezultate i da to jeste tvoj sin. Sad ću ti dati koverat da to sami pročitaš. Okrenut ćeš drugu stranu i naglas. Piše mišljenje. Na osnovu dobijenih rezultata iz dostavljenih uzoraka zaključuje se da je osoba čije je uzorak obeležen sa Džemail Mamudovski jeste biološki otac osobe čije je uzorak obeležen sa... A sad jel mi veruješ? Nego samo smo se mučili malo više i nisi mogao da obratiš pažnju malo više prema tom detetu. Ništa više. E sad, sve što si izgubio prema njemu tu nadu. Da ti kažem sad ispred svima to. Trebaš više sad da obratneš pažnju nego što potkušao si, ali nisi mogao, nije ti dalo to tvoje mišljenje. Hvala vam puno. Kako se osjećaš, Džema? Pa ježim se. Evo počeo sam da tresem. Jel se kaješ možda zbog nečega? On jeste se kaja, ali ovo bolje što tako ispalo. Zbog čega to misliš? Bolje, zato što ono poverenje što izgubi ovi 3-4 mjeseca i 5 mjeseca, 6 mjeseci kako je ovo čuo, on je sad to izvratio, ja to znam. Sad će da ima veća ljubav prema meni i veća ljubav prema moji deci. Jesmo bili maltretirani oba dvoje. I mučena sam ko stoka zbog toga. Kako mučena ko stoka? Neki put ja razmišljam puno, hoću da mu dokažem, ali ne mogu, izbjegavam. On kad priča u vama, kad priča u vezi rezultati, ja se sklonim i samo čekam. I uvijek čekam moju nadu, jer znam da nisam grešila. Jer ja sam rekla, jeste on, ipak prema meni je stari 20 godina. Ali pogrešila sam jedan put, to što sam krila, to što mi se desilo. Dobro, nećemo tamo. I nikada više. To je sve za 10 godine, kako sam se uzela sa njima, ja ne znam nešto da sam grešila. Ili mnogo stvari on mene nešto učio. Džema, šta si ti grešio u tom tvom ubeđenju dok si verovao da to nije tvoj sin? Ja sam rekao, drugo je kad ti kaže čovjek. Znači, u to sam mislio stvarno, i imao sam, kako da ti kažem jedno, nisam tačno sve 100% verovao u to. Ali, posle neizvesno vreme vidim da ona insistira da to uradimo, da... Znači ja nju nisam otetirao, samo sam rekao, čekamo. I sada kada je taj papir u tvojim rukama, koji je plan? Plan je da budemo isto zajedno. Hoćeš dati puno ljubavi detetu? Da. Obećavaš? Obećavam. E, onda mogu da vas ostavim sad u miru i da odem. Hvala vam puno. Hvala vam puno. Nema na čemu. Ajde, sve najbolje, ostanite u zdravlju i da lepo se brzo i udobno smestite u novi stan. Hvala. Sve najbolje. Brinite o deci, doviđenja. Doviđenja. Hvala. Hvala. Neki ljudi bez istine ne mogu da nastave svoje živote. Meni je važno da znam da li je to moje dete. Ja mislim da je to ispravno i zato smo mi ovde. Nešto se neobično dešavalo. Otkud to da dođemo ovde u bolnicu? Taj čovjek je došao kod mene i rekao mi je da je moja supruga Valentina da nosi njegovo dete. No, znam da nisam tu grešku napravila. Dete su zbog zdravstvenog stanja hitno prebacili u Tiršovu u Beograd. Gospođa Nataša, mi smo mnogo dobri. Ni ja i on. Ti si otkačen čovek. Ta žena moja druga, ona stanuje tu pored mene. Ali on vaš muž je od Valentine? Da, od Valentine. Drži on dvoje žene. Drži dve žene? Da. Kako? Tako lepo. Ja sam iskrena u duši. Ja imam 5 minuta, ali iskrena sam u duši. Pa ali on stigne? Ili vi kako stignete? Ne, Džema kako stigne. A vi? On je glavnik. Ova priča predugo traje. Na osnovu dobijenih rezultata iz dostavljenih uzoraka zaključuje se da je osoba čije je uzorak obeležen sa Džemail Mamudovski jeste biološki otac osobe čije je uzorak obeležen sa... A sad jel mi veruješ? Ponovo je porodica na okupu, sa svom decom. Prijatno. Gledali ste dokumentarnu emisiju DNK.